Poštovani gledaoci Zvezdine televizije, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Legende Marakane. Kada krenete od autokomande ka Marakani, kada krenete ka našem stadionu, prvo što ćete vidjeti na zidovima tog stadiona nisu navijački grafiti, već jedna sjajna poruka. Na njoj piše: Milo je, hvala ti za poklon, svi zvezdaši duguju ti naklon. Odmah vam je jasno kome je reč i ko će nam biti gost. Danas te reči o, naravno, Vladanu Milojeviću, čovjeku koji je bez dileme postao legenda Marakane, jer malo ko je doživeo da njegovo ime stoji na Marakani i da to stoji godinama i poslije njegovog odlaska i kada su drugi treneri tu. Dobar dan, gospodine Milojeviću. Dobar dan. Kako se osjećate tim povodom što su eto navijači samoinicijativno napisali tako nešto? Pa mogu da vam kažem da sam ponosan na sve to, iz razloga što mislim da ceo taj put od kad sam ja došao u Crvenu zvezdu, imali smo jedan iskreni onako taj kontakt i uopšte odnos sa navijačima prema timu koji sam vodio i uopšte ta neka pozitivna energija koja se dešavalo za taj vremenski period koliko sam ja bio u Crvenoj zvezdi, i mislim da su to oni negde prepoznali. Ja im zahvaljujem iz sveg srca i to je neki respekt koji vi negde dobijete. I da mi kažete da li sam ja to očekivao ili nisam, pa nisam ja to ni razmišljao tako u ovom trenutku, ali znate kako, kad odete i kad vidite, ja sam stalno pričao da je budućnost negde kratkovida, tako da kad odete i kad vidite sad negde šta se događa iza i tako dalje, sigurno da sam ponosan. Ovde pre mene su bili vrhunski treneri i bit će vrhunski, svi su treneri koji su prolazili kroz Crvenu zvezdu i imali svoj kvalitet, ali takvu jednu čast da mi odaju navijači i pogotovo naši najverniji, sigurno da me čini jako ponosno. Kažu u toj poruci: hvala ti za poklon. Poklon su dve lige šampiona, rekordi, kretanje iz prvog kola kvalifikacija. Da li ste možda to očekivali, da li ste uopšte mogli da pretpostavite? Jer legenda se naravno postaje odnosom, ali svakako i rezultatima. A vi ste imali neslućene rezultate. Pa znate kako, ja... Ajde da kažem sad ovako, da ne bude malo da sam skroman. Mislim da ne gledam baš tako. U onog trenutka kad sam dobio poziv da budem trener Crvene zvezde, u svakom slučaju, ono što mi je prvo palo na uopšte što sam želeo i što sam hteo, to je da ostavim nešto iza sebe. Sad, ja sam to i mojim igračima pričao, stalno sam im to potencirao da smo mi ovde, da nije lako doći u Crvenu zvezdu, nije prvo biti lako ni igrač, ni bilo šta raditi u Crvenoj zvezdi nije lako, pogotovo kad dolazite u jedan klub koji volite, u jedan klub koji smatram da je Crvena zvezda kao klub svakom od nas dala više nego što smo mi možda dali njoj. I kada dođete, vi ste dužni da nešto ostavite iza sebe. A to jedina stvar da znate šta ste to ostavili iza vas je da budete vredni, da budete posvećeni, da budete radni, da dajete sve od sebe, i na kraju svodit će se računi šta je to. Ja sam ponosan prvo na sve rezultate što smo uradili, svakako u zaslugu svih ljudi u klubu, svih mojih saradnika, mojih igrača, svih zaposlenih, naravno sa navijačima i celom javnošću koji su stajali iza nas i davali nam taj vetar u leđa, jer mi smo to prepoznali, osjećali smo, ja sam to osjećao, i u jednom trenutku isto sam to napomenuo mojim igračima, i to isto ovom prilikom moram da vam kažem, to je bilo posle utakmice sa Spartom, mi smo probudili emocije. Neki put kad kod čoveka probudite ili bilo kod koje osobe probudite emocije, onda nemate nasjeta. Mi smo te emocije probudili
posle utakmice, ako se sećate ovde u Beogradu, gde je bio pun stadion, počelo se očekivanje, mi smo pokazali da možemo i ja sam im posle te utakmice rekao, momci, sad nema nazad. Eto, nema nazad, nas je dovelo do dve lige šampiona, lige Evrope i mnogo lepih stvari koje su se dogodile posle toga. Evo sada na Zvezda TV imamo ekskluzivnu priliku da ispričamo tu priču, ako dozvolite, tako da kažem, hronološki. Pa hajde da krenemo kako je to izgledalo vaš, kako ste došli u Zvezdu. Vi ste kao priznat trener posle Čukaričkog otišli u Grčku i tamo ste uspostavili, bili ste, ako se ne varam, u Atini, kada vas je upravo klub, odnosno Zvezdan Terzić, pozvao. Kako je to tada izgledalo? Taj trenutak u Zvezdi nije bio baš sjajan, naprotiv. Kako ste vi tada razmišljali, kako ste tada videli ono što je pred vama i pred Zvezdom? Pa znate šta, ja posle moje uspešne, jer ja sam bio u Čukaričkom isto jedno 3 godine, gde smo sa relativnom, podigli smo klub i sa Čukaričkim smo bili treći i osvojili smo kup te godine. I moj odlazak u inostranstvo, prvo Kipar, pa onda Grčka, sigurno negde u posvesti bilo, jer znate kako, ja sam i kao mladinac došao ovde, prvo moj brat je igrao u Crvenoj zvezdi, ja Crvenu zvezdu pratim, ajde da kažemo, na stadionu je pratim od svoje 10. godine, jer moj brat došao već sa 15-16 godina iz Aranđelovačke Šumadije, tako da je nama svaki drugi vikend bio ovde pored Avalice, družili smo se, tad je bio Dika Stojanović i njegovi roditelji, Sloba Marović i tu su igrači. Pa mi, svaki druge nedelje smo mi bili u Beogradu i gledali smo utakmice. Sećam se sa Zapad ili sa Galerije i jednostavno sigurno da mi je negde bio san i ja sam kasnije isto došao u omladince Crvene zvezde, u mlađe kategorije i tako dalje, pa me je fudbalski put odveo na drugu stranu. Međutim, znate kako, svako od nas koji je bio ovde uopšte u Srbiji, svaki trener sanja da bude trener voljenog kluba. Sigurno, ja sam tad u Panjoniju, imali smo jako dobru sezonu te godine i sećam se da sam predsednik u mom tadašnjem iz razloga zato što sam imao dosta ponuda od drugih velikih klubova iz Grčke. Međutim, žao mi je bilo i jer smo imali jako dobru saradnju, ali sam rekao da mi je potreban odmor i da hoću da se vratim. Čak sam i moj suprugi rekao da negde otprilike vidi neku destinaciju da bi mogli da odemo. Međutim, odjedanput se samo pojavio poziv od mog velikog prijatelja Ilije Ivića i u Atini. On mi je rekao to interesovanje za Crvenu zvezdu. Jednostavno, onako, malo me zateklo. Ali mi smo tad imali play-off se igra u Grčkoj, tako da pratio sam ja Crvenu zvezdu i šta se izdogađalo u tim trenucima. Međutim, da li možemo da imamo jedan razgovor? Došao je u Atinu gospodin Zvezdan Terzić i gospodin Dragan Milošević. Bili smo u jednom restoranu, pričali smo. Kako bih vam rekao, kažete da u tom trenutku u Zvezdi nije ta baš i situacija neka bila. Pa nema u fudbalu nijedne dobre situacije. Kad god mislite da je nešto dobro i da je to, ono ne bude kako treba. Međutim, iskreno da vam kažem, celo neko moje okruženje jel već su novine, jel da, počeli da pišu da sam jedan od kandidata, jel već šta su pisali, nije ni bitno. Stvarno, je bilo interesantno da nema ko me nije okrenuo da mi kaže da to nije dobro za mene, onako, da mi daju neke dobre savjete. S obzirom da sam ja takav kakav jesam, ja sam znao da je to taj, znači da je to taj trenutak. Jednostavno, nisam od onih koji idu, imam svoj neki put, imam neku svoju intuiciju i mislim da, onako, iskreno, želje moga oca i moje porodice koji su veliki zvezdaši, nažalost, otac mi je preminuo, ali se sećam kroz taj neki razgovor, jer sam rekao da ću da treba da dođem, da se završi još jedno kolo, pa da ću da dođem za Beograd, da mi je okrenuo telefonom i da mi je pitao, a šta ja to, šta ti glumiš, šta ti razmišljaš, jer se to ne razmišlja, tako da jednostavno i moja porodica je bila za to i osjećao sam tu neku od mojih najprisnijih ljudi, moje porodice, da jednostavno ja to moram da prihvatim.
S obzirom da nije to sa stvar prihvatiti ili ne prihvatiti, stvari u tome da li vi u tom trenutku verujete u to. Ja sam jako upoznat, dosta dobro, možda ljudi znaju, ne znam, nije to toliko ni bitno. Ja nemam ništa od društvenih mreža, niti Instagrame, niti pratim, ali sam jako dobro obavešten u svemu tome, tako da sam imao sve moguće informacije koje sam trebao da imam. I to je bilo neko kratko vreme da jednostavno vi u tom trenutku i nemate vremena da razmišljate o tome, nego jednostavno je bilo trenutak da se zasuču u rukavi i da počnete da radite. Jer moj dolazak je počelo, čim sam došao u Zvezdu, mi smo već počeli pripreme, to je bio 9. i 10. jun, otišli smo na Zlatibor i već je 29. jun je bila utakmica prva sa Florijanom i onda je sve išlo nekim svojim tokom. Fokusirali smo se da ne razmišljaju o tome, imao sam jako dobar stručni štab koji sam okupio oko sebe. Svi su to ljudi koji su pre svega obrazovani, veliki zvezdaši, posvećeni svome poslu i jednostavno vrlo mi je malo trebalo sa njima da razgovaram, oni su bili svesni šta to treba da uradimo i ono što je stvarno istina, to je da smo mnogo radili i rekao sam kao igračima, na nama je da damo sve od sebe. Sve ovo ostalo, šta će se desiti, nije do nas, ali ajmo mi da uradimo ono što je do nas i eto, to je bilo jako, posle sve to je evo, išlo nekim svojim tokom. Čekalo vas je tada kada ste preuzeli klub i formiranje tima praktično. Sada u jednom neformalnom razgovoru rekli ste, okupili ste 12 žigusanih. To je trajalo, nije to bio prelazni rok da je ekipa gotova pred prvu evropsku utakmicu. Kako je to izgledalo? Sećam se tada, bio sam u klubu jednog vašeg optimizma koji, pa iskren da budem, mnogi u tom trenutku nisu delili da Zvezda može i da vi tačno znate šta hoćete i sa tim igračima koje okupljate, da Zvezda može pre svega do titule u tom trenutku, a potom do Evrope. Možete li malo da nam približite kako izgledalo? To je bio jedan onako turbulentnih prelaznih rokova, a poslije će se pokazati jedan od ključnih, jer mnogi igrači koji su tada došli u klub i dan danas su tu i dan danas su nosioci igre. Pa jeste, ja sam tada došao eto, na predlog, kažem, gospodina Zvezdana Terzića. Te sezone, istog trenutka je postavljen i gospodin Mitar Mrkela za sportskog direktora i negde smo se u nekom prvom razgovoru, znate, imate taj osjećaj da smo se ukopčali. Jednostavno, imali smo jako, odnosno, ajde ne kažem da smo imali ista razmišljenja. Imali smo istu viziju, otprilike, šta je to trebalo da se uradi. Dosta mi je pomogao, sigurno gospodin Mrkela, iz razloga što kao i gospodin Zvezdan Terzić koji u svakom slučaju on je bio taj koji je bio na svima nama, imao sam prilike da se ne bavim sa nekim drugim stvarima, bavio sam se samo sa onim što sam trebao da se bavim. Tad smo se bili opredelili, nije bila dobra situacija, ne situacija, uvek u klubovima se to tako dešava, desilo se Crvenoj Zvezdi. Evo sa ove neke, sad neke ovaj distance, ako gledamo sad, ako bi, ne znam, svako bi se možda većina, ajde ne kažemo svi, nikad se svi ne mogu ni da se slože, ali bi se većina možda složila da je to tako trebalo tada da bude, ako znamo šta se sada događa i kako je sad. I svi bi se možda menjali. U tom trenutku bi sigurno bilo ono što je bilo za mene jako onako, osjećala se ta negativna energija. Negativna energija iz razloga od velikog razočarenja, gubila se titula, izgubio se i kup, prethodni trener, koga moram stvarno da pohvalim, gospodin Božović Grofi je ostavio jako dobar pečat, dešava se tu u fudbalu, tako se sve to i desilo, on je dosta tih igrača, kasnije su bili nosioci igrača koji on doveo u Crvenu Zvezdu, pričamo o Kangi, o Mičelu, o Letaleku, su bili nosioci, ali negde smo radili i negde smo se opredelili da vidimo šta je to koga mi možemo da dovedemo. Ono što je istina bila, to je da koga god smo zvali, nismo, nailazili smo na zatvorena vrata. Jednostavno, kroz neki razgovor, svi su negde imali neke druge prioritete. Nije problem stranaca dovesti, stranaca možete, ali vi znate da imate to ograničenje od 4 stranca, bilo je jako bitno da dovedemo kvalitetne domaće igrače.
I negde smo se bili opredelili da dovedemo igrače koji tad u tom trenutku, ja ne znam, Sen Milijaša koji je ostao starijih igrača, da stvarno ne mogu da se setim, sad nemojte da mi uzimate za, eto, da onako, ovaj, za reč, ajde da kažem da 90 ili 95% igrača nije uopšte osvojili nikakvu titulu sa Crvenom zvezdom. Mislim, igrati u Crvenoj zvezdi, ne osvojiti titulu, ne uraditi nešto, ipak vam ostaje onaj gorki ukus, jel tako, naravno, u ustima, i jednostavno smo eto probali svako na svaj neki način da dolazimo. Pri tome, gospodin Zvezdan Terzić je tako nalazio te financije samo njemu znanom, i morali smo da se uklapamo u to što imamo, i jednostavno sve se to izdešavalo, to se sve dešavalo iz utakmice u utakmicu. Mi smo svaku utakmicu, onda krene utakmica, pa onda nekog prodamo, pa onda nekog dovedemo, taj koji dođe, taj odmah igra. I sve to negde bilo, opet da vam kažem, neko verovanje sa tim igračima kojima, prvo i osnovno je bilo da igračima vratim samopouzdanje. Jako je to bilo bitno, bez obzira na sve to, kako god. I gledali smo da igrači ti koji se opet vraćaju, da imaju tu zvezdašku pripadnost, da znaju šta je, i sada kažem da smo mi bili pametni, pa smo doveli dobri igrači. Mogu da kažem da smo mi imali, ajde da kažemo, ne sreću, nego da su ti momci bili veliki zvezdaši i želeli su toliko jer znate kako, raditi sa mnom sigurno nije lako. Ja sam jako zahtevan u svemu tome, kod mene se znaju neke stvari, šta se može, šta se ne može. Oni su to prihvatili i jednostavno uz to neko samopouzdanje koje smo im davali, uz puno razgovora, uz puno priče, što ja, što gospodin Mrkela, svaki dan, što individualno, što grupno, eto, znate kako vam je to u fudbalu, uvek vam dobri rezultati donose samopouzdanje, tako da smo i mi dobili vetar uz leđa, počeli smo polako da menjamo tu neku negativnu klimu koja je bila. Pa onako, bilo je Florijana, ajde da se samo prođe Florijana. Primarno je bilo da se titula vrati ponovo na Marakanu. Onda je, ajde, opet Irtiš, pa onda opet neki strahovi prošlosti Kairata, opet nailazimo. Bilo je, ja mislim, u tom trenutku bilo koji klub, samo da ne izvučemo Kazahstance. Znači, da izvučemo bilo koji klub, samo da nisu Kazahstanci. Eto, taj Irtiš, dugo to putovanje i tako dalje. I eto, spomenuo sam na početku emisije, onda se desila Sparta iz Praga, ta fenomenalna utakmica, po meni možda negde prekretnica tog napumpavanja samopouzdanja, gde su igrači u tom trenutku zapravo bili i svesni gde su, koje su njihove mogućnosti, ali opet spominjem, samo uz nenormalan rad, i za to sam im stvarno zahvalan. Rekli ste kako je krenulo sa tom Florijanom. Sećam se kolika je apatija bila u društvu, u ostalom govori činjenica da RTS nije imao nikakvu želju da prenosi tu utakmicu sa Malte, pa je to bila recimo utakmica koju je naš YouTube kanal prenosio, jer njima nije bilo interesantno. Nije dobro bilo 3-3 i tada je postojala skepsa. Kako ste vratili igračima to samopouzdanje? Kako ste ih, kako vi kažete, napumpali? Kako su dočekali Krasnodar na taj način? Pa znate kako, jednostavno, opet vam kažem, konstantna mora da bude taj trening koji su oni stvarno trenirali. Smo jako naporno, vredno, imao sam stvarno jako dobar stručni štab tad u tom trenutku. Znate kako, ja stvarno verujem da je u igraču, igrač ima svoje kvalitete koje ima, i meni kao trener uopšte nije bilo bitno, mislim, vrlo lako mogu, ne mogu negde da promašim toliko ako da vidimo njegove te neke fudbalske kvalitete. Šta on to ima, šta on to nema i tako dalje, sada ne ulazimo u neke detalje. Ali meni je jako bitno kakav je igrač ličnost. Ličnost je, recimo, imali smo Ricardinho, sećate Ricardinho? Ricardinho je recimo došao, i dan danas Ricardinho je neko koji je imao jako dobar, i taj CV jako dobro igrao, on je došao na početku. I on je jako vredno trenirao, ali on je jednostavno kod mene u slučajnici, kad je došao, vidite suze, da je on jednostavno
potpao pod pritisak da on jednostavno ne može da podnese ovo što se, šta, mislim, pazite, pritisak igrati u Crvenoj zvezdi je veliki pritisak i to ne treba uopšte to bi pričati. Ko nije spreman da nosi to, ko nije spreman da se nosi sa medijima, ko nije spreman da se nosi sa lošim kritikama, ko nije spreman da u našoj zemlji trpi kritiku, ovde ćete mnogo češće čuti kritiku nego pohvalu. To je neko podneblje u kojem mi uopšte živimo, na Balkanu i tako dalje. Jednostavno, to mi je negde bilo bitno i tome sam mnogo vodio računa, kakve ličnosti dovodimo igrača, da li oni to može. Čak mi je bilo bitnije da i možda ima i slabiji kvalitet, ali da može da iznese to što može da iznese. Jer, opet kažem, opet je to neko samopouzdanje. Pričali mi šta pričali, to je sve jedna stvar. Rezultati su ti koji, ajde kažemo, pumpaju samopouzdanje. I jednostavno oni kad su shvatili da smo pobedili tu jednu Spartu, jer znate kako prate oni sve to, gledaju, Sparta je tad u tom trenutku imala Stramaćonija sa nenormalnim ulaganjem, igrači koji su stvarno kvalitetni, evropski. Mi smo na obe utakmice te odigrali jako dobro, jako kvalitetno, disciplinovano, onako fudbalski, prošli smo. I onda je došao taj Krasnodar, kako je došao, i ono, kad smo došli do Krasnodara je bilo, e sad možemo i, ajte sad možemo i da ispadnemo, nema veze, prošli smo malo dalje nego od prethodnih godina i tako dalje, međutim ja se nikad nisam sa tim slagao. Ja sam mojim igračima uvek rekao da svako od nas treba da nas pobedi, a to da nas pobedi i da ne obraćaju pažnju, da ne čitaju, koliko mogu da ne obraćaju pažnju na javnost, to, jer znate kako, svi su, to su oni mladi, slušaju, priča se i tako dalje, sad da se ne lažimo, svak čuje sa strane šta kako, međutim, vratit ću se na to da u mojoj nekoj fudbalskoj filozofiji mislim da treba igrač da striktno zna šta treba da radi na terenu i da ako je on svestan šta treba da uradi, da on u tom trenutku ima manje problema što se tiče samog, tog samopouzdanja. Tako da on zna svoj posao koji treba da uradi i ja sam na tom insistirao i negde smo opet, kažem, taj vetar u leđa, onda se dešavalo da je publika, da je pun stadion bio, ako sećate Florijane, pa to i nije nešto bilo, bili su naše verne deli, ali stadion onako poluprazan, pa eto, vi ste spomenuli 3-3, pa treba da vratite, eto, pojedini igrač, ali ono što je bilo specifično u celoj toj nekoj priči je mi smo imali pojedini igrače koji su igrali i posle tih utakmica su odlazili, a dolazili su drugi. Znači, vi kad pogledate pojedini igrači, oni su prvi put igrali. Posle 2-3 treninga, kad potpišu ugovor, oni su morali da igraju protiv Sparte. Ja mislim da je posle Florijane otišao Manojlović, pa je došao Borjan. Borjan kako je došao, on je odmah stao na gol. Pa je došao Rodić, odmah je stao na gol. Došao je Branko Jovičić, odmah je igrao. Znači, to su sve te neke stvari koje su... Onda nam odlazi igrači, ovaj odlazi, ovaj dolazi i mogu da stvarno pohvalim, to je stvarno za pohvalu. Znate kako, uvek je taj diskutabilni su stranci. Međutim, mi te godine stvarno smo imali, mi ovde pričamo o Mičelu, pričamo o Damjanu i pričamo o Kangi, gde mi je bilo rečeno da oni odlaze, oni sigurno odlaze. Samo je bitno da se nađe klub i oni neće više da igraju u Crvenoj zvezdi, izrazili su želju i tako dalje i tako dalje. Međutim, cela ta grupa, naš odnos, ih je dovelo do toga da niko od njih posle toga nije hteo da ode. I to je nešto što su bukvalno su ostavili toliko veliki trag i Damjan i Mičel. Eto, Mičel je postao i, je li tako, stranac prvi koji je bio kapiten, ako se ne varam. Evo ga, Kanga i dan danas igra, Letalek, Boači, tako je. To su sve stvari neki koje jednostavno, znate kako je bilo, šefe, razgovor na Zlatiboru, nemoj da se ljutite, mi smo ovde, nećemo vam praviti probleme, prva prilika koja bude bila, mi smo otišli sad. Ja sam to poštovao, ali isto tako sam imao sa njima jedan jako džentlmenski odnos i rekao sam prvom prilikom, ako budu bilo šta napravili, da će da, kako god, neće biti ni u klubu, ni u ekipi, tako dalje, ali mogu da vam kažem da su me iznenadili kao veliki profesionalci.
Spartu, rekli ste, malo ko je verovao. Tada su shvatili da mogu. Taj Krasnodar je jedan, onako, u nizu, jedan u nizu herojskih podviga koje ste napravili sa Zvezdom. Bilo ih je nekoliko. Krasnodar je svakako jedan od njih. Krasnodar je tad bez dileme bio i skuplji i prosto da kažem jači. Međutim, Zvezda imala to neverovatno srce i taj motiv koji ste vi igračima usadili. Uopšte, grupa evropskog takmičenja se čekala godinama. Tada se ušlo u Ligu Evrope, ali svi dan danas pamte Krasnodar kao možda najemotivniju utakmicu, pogotovo mlađe generacije na koje su bili. Stadion je bio krcat, svi su plakali od sreće. Kakve su vaše emocije? Da li je to taj podvig koji je trebao Zvezdi u tom trenutku da krene i da naniže na kraju ne samo u vreme vašeg vođenja ekipe, nego svih ovih godina uspehe? Šta je to toliko ključno bilo te večeri na Marakani? Znate kako, mi smo posle te utakmice sa Spartom i odigrani, isto smo odigrali jako jednu kvalitetnu utakmicu u Pragu protiv Sparte. Opet to, mi kad igramo kući imamo navijače, imamo naše navijače, mi smo Zvezda. Kad odemo na strani, bilo je pa dobro na strani. I ja sam to jednostavno probao da pravim model da nas uopšte ne interesuje da li igramo na strani, da igramo kući, da budu fokusirani za ono što treba da rade na terenu. I mislim da je ta utakmica, baš taj dvomeč koji se desio, je upumpalo toliko velikog samopouzdanja. Ja znam, jer smo čekali, pratili smo sad koji će nam u play-offu, koji će nam protivnik da nam dođe, tako izvlačenje, žreb. Ja mislim da Krasnodar je bio onako neki klub neatraktivan toliko, s obzirom, ne znam, znate kako javnost možda to i ne prati toliko dovoljno koliko smo mi koji smo u fudbalu, pa nam je to profesija, pa mi to pratimo. Krasnodar je jedan klub, sa videli se sa stadionom, to je perfektnim, sa jednim... Možda i najlepši na kom je Zvezda. Jeste, onda imate predsednika koji je napravio taj klub, on je napravio taj stadion, oni imaju fantastičnu akademiju i oni ulažu dosta novca i njemu je velika želja da igra, od uvek im je bila želja da igraju evropske te utakmice. Sad vi ste došli da igrate protiv Krasnodara, ne toliko atraktivnog, a opet sa druge strane, znate kako ono naše. Mi uvek znamo pre nešto šta će se desiti da nešto iskomentarišemo. Protiv ovih smo bolji, sigurno ćemo pobedimo, a protiv ovih nismo, protiv ovih ćemo da izgubimo. I nema veze. I onda mi to tako negde kalkulišemo. I kad je došao Krasnodar, gledajući, skautirajući ih i tako dalje, je bilo onako, došli ste pred kraj, onako, došli ste, kako bih rekao, to je utakmica za nas bila finalna. Znate, ako pobedite, vi idete u grupnu fazu Lige Evrope, koja uopšte nije mala stvar, ja mislim da je Zvezda posle 26 godina, ali tako, ušla prvi put u Ligu Evrope, ako se ne varam što se tiče ne, tih... Ne, igrali smo kad je 2006. U ovom formatu. Da. U ovom formatu. I ono što sam malo pre rekao, probudili smo emocije. Mi smo sad imali velike očekivanje. Vi ste okrenuli za vrlo kratak vremenski period od one negativne što sam vam rekao. I stvarno je to tako bilo. Jeste. Ja kad sam dolazio, pucalo je sve od te negativne energije. Da bi došlo do toga da je sve to pucalo od te pozitivne energije, što je jako bilo bitno. Ali sad mi možemo da pričamo o energiji, ne bavimo se mi energijom, ali pričamo o tim stvarima, tom samopouzdanju i toj veri koju smo mi tu imali. Jednostavno, svako od njih je počeo da veruje i onda neki put kad imate toliko samopouzdanja, onda radite neke stvari koje možda objektivno ne bi verovali da to možete da uradite. Vi ne znate koje su ljudske mogućnosti u svakom slučaju. Ali prvi vam je preduslov da verujete i normalno da ste spremni i fizički i, ajde da kažem, kako god, i psihički da možete da odgovorite na takvim nekim zahtevima. Onda se, eto, izdešavalo to što se izdešavalo, obe te utakmice. Utakmica je odigrana u Beogradu, gde su svi verovali u taj rezultat, videli ste i kako se ono, bilo je tu, onda je malo bilo problem oko terena, pa teren nije nešto bio u redu, pa da li ćemo igrati, nećemo igrati, pa dolazi UEFA.
A u međuvremenu smo mi negde bili kažnjavani, ja ne znam, protiv nekog smo protiv Irtišta, je Sever bio zatvoren, jel tako, pa je onda pa mogao da bude drugi, nema. Pa uvek smo negde tu sa nekim problemima i tako dalje. Međutim, jedna neverovatna onako utakmica, ja se samo sjećam jednog detalja, a to je bio detalj, aj neka bude 88. i 89. minut. Nažalost, moj i preminuli kolega Milorad Kosanović je bio pored mene. To mi i on jednom trenutku posle kasnije rekao, ja nisam ni bio svestan da sam mu rekao, eto Kosane, vidiš ti da je sve stalo u taj jedan slobodni udarac, ako se sećate, taj slobodni udarac. Sudija koji je navlačio na kraju sudiju, koji je da. Bilo, kako je bilo. Ja kažem, da li je moguće da sve to stane samo u jedan slobodan udarac? Znači, da li ako bi on dao gol, ništa se više to ne bi desilo, otišao bi neku istoriju. Znači, da bi mi on kasnije to rekao, ja sam to nesvesno njemu rekao i on mu posvesti i jedno mi je rekao, tako se sećaš šta si rekao tad. I on mi je rekao, eto, u principu, šta je život, to su ti neki trenuci koji su bili. Eto, posle toga je sve bilo i drugačije i normalno. Posle toga je, da kažem, vaša vojska, to je bila grupa, kako ste rekli, gladnih igrača, željnih uspeha. Ona je fenomenalno odigrala grupu u Ligi Evrope i prošla na proleći. Keln smo tukli u Kelnu. To je bilo onako pojam. Znate, kad ja uđem u slačionicu, ja kad im kažem, oni onako spustaju glave, ja kažem, majte, šta je bilo? Pa mi ćemo da budu, mi igramo Ligu Evrope. To sam im rekao protiv Krasnodara. Oni su onako digli glavu, siguran sam, su rekli, ili ovaj uzima neke psihoaktivne supstance ili nije, ili nas pali ono na njihovom žargonu i tako dalje. A znate kako? Stvarno sam verovao u njih. I imali smo jako dobar odnos, znači dobar odnos, sagradili smo ga. Znate kako? Sagraditi reputaciju, vi gradite ceo život. Imate možda malo od jedne sekunde da je uništite. Reputacija, odnos, poštovanje. Ja sam to imao. Ja sam tačno znao u svakom trenutku, ali bavio sam se sa njim. Ja sam tek posle 2,5 godine tek počeo saznajem i oko moje dece neke stvari koje moja supruga mi je tek govorila i tako dalje. Ja sam više znao, verujte mi, u njima nego što sam znao o mojoj deci. I mislim, zato vam kažem da sam imao stvarno jako divnu porodicu i suprugu koja mi je bila oslonac, koja mi je mogla da mi daje sve to, znate kako, da imam neki mir sa te neke strane, ja sam u svakom trenutku znao s njima sve. Da vam ne kažem, samo je bio dogovor. Ovo može, ovo ne može. Mi ako se dogovorimo nešto, ja sam ubeđen da oni to neće da urade. Znači, ubeđen sam, ako se dogovorimo, često se dešavalo. Često sam ih branio. Ja sam znao da su nešto uradili, pa onda dođe uprava pa mi kažu, moja dozvola to bila, jer su oni opet sa druge strane, ne možete ni da im uzimate tu neku mladost. Znate kako, treba nositi to. Negde ste bili, očekivali ste, gledali ste, sad od jedan puta vam se dešavaju neke stvari, treba nositi to, mlad čovjek to treba da nosi, nema veze. Da li je neko od njih bio oženjen, pa imao svoju porodicu, svi su oni deca. I jednostavno, vi morate da živite sa time, da ih shvatite prvo. I kad su i pravili neke gluposti, uvek sam bio neko ko, da li je to zlo namerno napravljeno? Znate koliko puta ja preteram kao trener, da li na treningu, da li preteram? Ja vidim da to preteram. Normalno, ja sam trener, ja nemam njima to, nemam, jel tako, kod da, mene, jel, kažete. U jednom trenutku sam im stvarno rekao u slačionici, da ja imam svu moć kao trener. Ja mogu da uradim šta ja hoću. On, da kažem, eto, trener sam i ja sad mogu ovo da precrtam, ovo da ne precrtam. Nikad se nisam vodio sa tim, uvek sam u njima, ako nešto naprave, to oni dobro znaju, sam probao, ne, njima nije problem da ih kaznite. Znate, ono, kaznite ih, njima je to najlakše, ono. Znate kako, ono, ko sad da kažeš, vidi, ako možeš da mi ne zvocaš, evo daću ti 100 evra, samo ćuti, koliko ti treba para, yes. Meni je to bilo negde iz nekog mog, da bi ja sve ovo mogao da radim, ja prvo moram sebe da sredim, ja sebe treba da upoznam, ja sebe prvo moram da smirim. Ja prvo moram duhovnom ja da budem. Moj duh mora da bude miran. Ja sam
mislim, svi to znaju i to nije, nikako, nije nikakva tajna. Taj, tu neku psihologiju koju je jako bitno danas raditi u današnjem vremenu sa ovakvim medijima i, kažem, medijskim javnošću, javnošću i tako dalje, ulaganjima finansijskim, velikim interesima i tako dalje, je bilo da ja mogu da donosim racionalne odluke. Bitno da ja ne grešim, a bitno je da ja budem onaj koji stvarno kad donesem neku odluku, da stojim iza te odluke. Nisam čovjek koji kad znam kad pogrešim, čak sam i mojim igračima, sam se izvinio. Ako, evo sad ću vam dam jedan primjer, samo da utakmice Salzburg, kad smo igrali, kad sam zamenio, prvi put mi se desilo u životu da sam zamenio igrača. A to je bio Mali Simić, ako se sećate. To je bila velika euforija i posle toga da ne pričamo bla bla, jel da? A ono što je bilo za mene jako bitno je bio povratak u Beograd, da ga pozovem u slučionicu i da mu iskreno kažem zašto sam ga zamenio i što sam uradio. Znate, to je neki trenutak koji sam ja u sebi imao i osjećao da sam ja dužan, a znate kako puno trenera će kaže što sam ja dužan, ti mogu da radim šta hoćeš, tako dalje. Ne, to je ta neka duhovnost u koju sam ja i preko vere i preko motivacionih knjiga pokušao sebe, da bi sebe mogu da smirim, da bi racionalno mogu u celom, jer znate kako, ja sam najizloženiji u svemu tome. Ja što budem uradio, ja sam pogrešio, to će se odraziti i na ekipu i tako dalje. Tako da mi je kod njih ono što mi je od uvek bilo, nije od uvek, nego sam pokušavao kod njih bilo što da naprave, da im izazovem sramotu i stid. Mislim da su to dve karakteristike koje su jako bitne. A zašto bi rekao sramotu i stid? Da li te nije sramota da se ponašate ili da igrate ili kako se ne stidite da ovo radite? Da li je to van utakmice, da li je van terena ili tako dalje, tako dalje. Jasno. Kada pričamo o toj grupi, imate li možda neku anegdotu, neki detalj koji može najbolje da opiše kako je izgledao Zvezdin taj prvi prolaz kroz grupu i obezbeđivanje evropskog proleća? Onako nešto što je poput tog slobodnog udarca Krasnodara u pretposlednjem minutu, što je obeležilo tu grupu i možda čak i taj dvomeč sa CSKA koji je posle usledio. Pa znate kako, većinom tih anegdota nekih ja i ne mogu da vam kažem nešto što bi mi bilo interesantno, recimo, ali sigurno to više igrače znaju. Znate kako, neki put i ja kad nešto pričam pa se dešavaju neke stvari, pa neki put kažem neku reč na grčkom koju oni ne razumeju, pa im ništa nije jasno, ono, a meni to, pa ne znam, znate kako, ja sam dosta kontrolisan što se toga tiče, nekako sam jako bazirio u svemu tome. Ali znali ste i u tom trenutku i pored tih uspeha da je titula prioritet? I do titule ne, se došlo. Ne, nama je titula uvek bila i to je bilo generalno u Crvenoj zvezdi uvek titula prioritet. I ovo sve ostalo je bilo samo neki... kako bih vam rekao, stvarno Zvezda pripada ovde i meni je drago da je Zvezda i Zvezda je trebalo, opet, trebalo je da se desi. Znači, nije ovo ništa, ajde da kažemo, ružno. Svi bi mi volili da se stalno dešavaju lepe stvari i to je normalno. Da se nikad ništa ne desi, ali jednostavno, mora nešto, uvek ima neki razlog da se desi nešto da bi se dešavalo nešto drugo. Svakako, prioritet Crvene zvezde je titula. I tu uopšte nema nikakvog govora. Ona je, uopšte ne treba ni da se priča o tome. Sve ovo što se izdešavalo, ovo vam je neki imidž kluba. Vraćate negde gde je Crvena zvezda, vam istorija daje da to uradite. Rekli ste da hajde da malo vratimo onako sliku. Mlađa ta populacija navijača. Oni se ne sjećaju Barija. Oni su bili jako mladi. Znate, drugačije vi kad nešto doživite tu emociju, drugačije nego kad vam neko nešto ispriča ili kad vam neko priča. Svaka neka priča o nečega uvek svako na nešto doda, da, ili nešto oduzme, pa to i ne bude onako. I onda vi uvek imate još ta ljubav prema Crvenoj zvezdi, ona vam jednostavno vas tera, bukvalno da
da je toliko volite do nekih stvari da je to nenormalno. I onda ste došli u jednu situaciju da i bi vi nešto bi volili. Vi znate da voleo bi, ja bi lično voleo da to što je generacija 91. godine napravila, to je i kao svetski prvaci u Tokiju i u Bariju je nešto što je i stvarno je privilegija za nekoga. Evo, ja sam 70. godište, ja imam sad 52 godine. To je bilo 91. Ja sam imao 21 godinu tada. Ja se svega toga sećam, celog tog nekog puta. I ja mogu, ja sam svedok toga da nekom nešto pričam. Sad neko će vam to lepo ispričati, neko vam neće baš onako, neko je govornik onako bolje, ima taj vokabular pa onako napravi kako treba. Ali ovo vi sad živite u ovom vremenu, realno, i vama je potrebno nešto da se desi. Zato ja pričam, to su te emocije. Zato što voli Crvena zvezda da ode, da bude u Krasnodaru na tribini, da oni imaju svoje neke utakmice, oni imaju svoje neko takmičenje. Oni imaju Salzburg, oni imaju svoj Kopenhagen, oni imaju svoj Liverpool, oni imaju svoj Pariz. Svoj deo zvezde. Svoj deo. Oni imaju nešto svoje. Da bi oni to mogli da urade i da bi bili tu, to moraju igrači da im daju. I zato mi imamo obavezu više. Mi njima to moramo da damo. I neki put, i kad su oni ljuti na nas, oni su zbog toga ljuti. Zbog toga su ljuti. Mi smo dobijali velike aplauze kad smo imali možda i jako loše rezultate u Ligi šampiona. Oni su to prepoznavali. Ja sam x puta rekao da su oni pobednici. Svaka čast, oni su tamo pobedili na tribini. To nije bilo govora. Mi jesmo vamo izgubili. Ali oni su svesni. Ali oni su živeli taj. Kako bi vi drugačije otišli? Kako bi vi drugačije otišli na Anfield? Dobro, mi tad nismo mogli da budemo na Anfieldu, ali su bili u, ne znam, u Minhenu i tako dalje. I u Londonu. I u Londonu. I to su bili dosta utakmica, eto, u Napoliju. To je, vidite, god smo bili, oni su uvek čuli više nego ovi ostali. I oni su imali neke svoje te pobede. E, to je to nešto što jednostavno u tom trenutku je to Crvena zvezda. To Crvena zvezda želi. Apsolutno. Da ima te, ona do tad nije to mogla da ima. Jer jednostavno je bilo jedno kolo, drugo kolo. Opet kažem, ne je razlog što tako je to trebalo da bude. Ja kažem, uvek ima neki svoj razlog, ali opet, i ponovit ću još jednom, ako malo sad gledamo sa filozofske strane, ako smo tu da jesmo, a trebalo da se desi to što se desilo, ja mislim da bi svaki zvezdaš rekao, pa onda je u redu. Apsolutno, apsolutno. Osvojili smo titulu i krenula je nova sezona. Opet od tog nekog kraja juna, opet od prvog kola kvalifikacija, opet od, da kažem, tih malih sredina, klubova. Kakav je motiv bio u tom trenutku? Sada borba za Ligu šampiona, ali realno malo ko je tada očekivao da Zvezda može do Ligi šampiona. Nije nama bio prioritet. Nama ni tad nije bio prioritet Lige šampiona. Mi, znate kako, mi smo kretali, mi smo samo prvo kolo bili nosioci. Mi smo posle toga sve bili u grupi gde smo sa klubovima s kojima, Bogu hvala, pa ne moramo više da budemo, nadam se za još puno godina. Ali ono što je bilo jako bitno, to je da kažem da klub više nije bio isti. Zato što modern fudbal, ovakav fudbal, ovakvi formati vam donose finansijska sredstva koja su jako bitna. Crvena zvezda je jedna velika mašinerija. Crvena zvezda ovde imate, nisu samo igrači, ovde imate i zaposlene u klubu koji rade, imate ljude koji su okolo, svi ljudi koji su oko Crvene zvezde. Znate, vi smo onda krenuli da jednostavno dobijate te neke benefite sa neke finansijske strane koje su. Jer opet gledate strukturu Crvene zvezde i gledate strukturu nekih drugih klubova gde vam je sad negde bi mi voleli da smo stalno učestnici i zbog ovoga što sam rekao, ali sa druge strane i tog benefita koji će on donesiti finansijski. Kako on donesi finansijski, vi onda možete da pravite i bolji tim, možete da budete i konkurentni, možete da budete mnogo nekih stvari. Ne samo to, nego posle te prve godine dešavalo se mnogo dosta stvari na infrastrukturnim stvarima u Crvenoj zvezdi. A to je teren na Marakani se promenio, ako se sećate, trava, pomoći teren posle mnogo godina, početak pravljanja Mediko bloka koji je, Bogu hvala,
pa renoviranje malo restorana, pa sređivanje, onako ulepšavanje stadiona i tako dalje, i tako dalje. I omladinska škola. Omladinska škola, benefit igranja omladinaca u Ligi šampiona, to im je omogućio prvi tim. Hoću vam kažem, puno stvari vuku jedan za drugim. I vi omogućavate u tom trenutku, normalno i upravi, da ona već drugačije može da reaguje. Sad vi u jednom trenutku, gde ste tad imali ono gde sam vam rekao na početku emisije, ipak prioritet mi inostranstvo, je bilo sad da vi sad u ovom trenutku imate, da ja hoću da dođem u Crvenu zvezdu, vi ste drugačiji i u pregovorima, i kao pregovarač, i puno nekih stvari koje su se desile. Kažem, to su neke stvari koje su se desile. Te druge godine, opet, normalno, nema nazad. Sve što je bilo, sport je to, sve što je bilo juče, to se zaboravlja za danas. Ja sam taj koji gledam danas. Mi smo resetovali, zatvorili tu sezonu. Ide novi izazov, nova sezona. Opet nam je negde bilo u posvesti kako je lepo igrati Evropu, kako je lepo putovati, kako je lepo igrati u Londonu, u Kelnu, putuješ mada mi kao sportisti manje više i ne vidimo te gradove, jer idemo od stadiona do aerodroma i tako dalje. Ali Ali stadioni su lepi. Stadioni su, znate kako, vi predstavljate sad, vi ste ambasador svoje zemlje. Vi sad u jednom trenutku kad idete, vi idete da predstavljate svoju zemlju, kao da igrate za reprezentaciju. Sad u jednom trenutku kad odete tamo, vi ste neki izabranici, selektovani da dođete da, jel će svi da pričati o svom prvo klubu, onda će biti u gradu iz koga je, onda se upoznaju, tako dalje. Ja sam recimo De Laurentisa upoznao, znate gde sam ga prvi upoznao, sam predsjednika Napolija, na stadionu Čukaričkom, on je otišao da gleda o mladince, tu sam ga upoznao sa gospodinom Terzićem. I tad je on prvi put rekao što vam je prelep grad. Ja sam prvi put, evo suprugu sam sad zvao, sledeći prvom prilikom dolazimo u Beograd, ja nisam ni znao da je ovoliko, toliko lep grad. Znači, mislim, sa pretpostavkom da on verovatno nikad nije ni došao. Ima neki gradovi da vi ne bi ni išli. Onda je toliko bilo stranaca koji su dolazili. Ali da se vratimo na fudbalsku priču, to je opet bilo nešto, već smo mi iskusni bili za godinu dana, već su igrači, već sa Oreolom osvojene titule, jer smo te godine osvojili titulu, mnogo mi je lakše bilo, upoznati su bili na moj rad, ja sam upoznao, znao sam svako od njih, tačno su znali otprilike šta možemo od kog igrača da dobijemo. I onda je krenulo, eto, ajde da probamo ponovo da ostvarimo nešto u Evropi, pa nije svak smeta, ni normalno je da se ne desi, a onda nam se dešavaju tako, opet lepe stvari, Liga Evrope, pa Liga šampiona, eto, kad smo došli do Lige šampiona, opet Lige šampiona i to tako ide, to nedogled ide, ali ono što je jako interesantno, to je ta emocija koja se jednostavno pojavila, koju smo mi probudili u zvezdaškoj javnosti. I onda to valjda idu neke stvari svojim tokom kako idu i meni je izuzetno drago da je to, iskreno kažem, jeste meni lično kao meni, ja nikad ništa u životu ne bi mogao da uradim da nisam moje divne saradnike, moji igrače koji neizmjerno volim i poštojem i s kojima sam dan danas veliki prijatelj, a opet sa druge strane mi je bila želja da nešto, eto rekao sam vam, da nešto uradim u Crvenoj zvezdi. Sad, verovao sam u rad i dalje verujem u rad, ja sam inače jako disciplinovan privatno, eto desilo se to što se desilo i eto, Bogu hvala. Došao je taj Salzburg, prvo prazna Marakana. Pa sad, da li je to... Pa nam otišao Radonjić. Jeste. Pa Radonjić smo ga prodali. Da, on je otišao pre ili posle Salzburga? Pa, on je između te, posle te utakmice prodati, mi smo znali da on odlazi. Jeste. Ali evo, da ću vam dati jedan primer sad. Ne znam koliko su mediji to propratili. A možemo pričamo sa ove neke stanice. Kako je to? I tu sam negde jako ponosan bio. I to je negde meni bilo neki pečat koji me to možda vam tad nisam ni rekao. Možda sam spomenuo, možda se to nije ni ovako propratilo, ovako medijski. Ja ne znam da li bi neki navijač i koliko bi navijača znalo da, pošto moji prijatelji kad pričaju često ih
pitam, to je neko trik pitanje da mi kažu sastav Crvene zvezde u utakmici u Salzburgu. Dva do tri imena ne mogu da naći. Ajde da kažemo, dva ne mogu da pogode na prvu. Mi smo tu utakmicu igrali samo sa Benom kao stranci. Tad su bili 10 igrača naši, sa naših ponuja, našim pasošem, i Ben je bio stranac. U Salzburgu smo izborili Ligu šampiona da bi 2022. se svi divili kako je Dinamo iz Zagreba, jel da, sa Hrvatima i jedan je Ajdemi, ja ne znam, Ademi. Da, da. Je, jel tako, šta je, albanskog poravnenja nije ni bitno, i imali jednog Makedonca. Mi smo tad, znači, igrali samo sa Benom kao strancem. I to je jedan podatak, neću da ulazim, jel znate kako, ovde šta god uradite će vam osporavati i nije ni bitno, ali to bio, ponosan sam izuzetno bio, jer su ostvarili ulazak u Ligu šampiona isti ti igrači koji su stvarno vredno radili i vredno trenirali. I to im se sve vratilo. Kako vidite taj Salzburg sad? To je definitivno... Pa ne znam kako vidim, eto, to je jednostavno za mene nešto, kako bih vam rekao, ne znam, ja ne mogu da to da objasnim. Jednostavno, i tu utakmicu koju smo odigrali, mi smo odigrali pred praznim, mi smo bili jako, izuzetno hendikepirani protiv jedne ekipe koja je, vi kad vidite ekipu koja je od Dabura do Dake, Samaseko, Pograničića, Ramalja i tako dalje, Cicana, Stankovića, to su ekipe, to kad bi sad sabrali da vidite koliko je budžet, da ne pričamo o budžetu, nego ti igrači da igraju, opet sa igračima koji smo mi igrali ovde proizveli, znači, ja jedino što mogu, i moje neko objašnjenje bio, samo naporan rad. I samo ako naporno radiš i veruješ, sve moguće. A ona invazija na teren poslije, ja mislim da to u Zvezdinoj istoriji nije kako, bilo da... To je bilo nešto što je bilo prosto je bilo fantastično. Prosto, to su ti neki trenuci koji sad kad vratite, recimo, primjer radi, možda bih gledao na YouTube-u neke situacije kad mi se vraća ili na telefonu, kad mi se pojavi memory, pa neke slike ili mi neki prijatelji na taj dan pošalju neki koji su bili i tako dalje, bilo je to i u hotelu i tako dalje, to je bila jedna neverovatna euforija i pogotovo što je u Salzburgu, sećam se detalja da je njihov predsednik rekao ja bi vama dao sve karte, ali me je sramota da bude domaćinski teren ovde. Da. Jednostavno, invazija naših, potpuno. To su bili redovi, to se čekalo, to čekanje za karte, snalaženje, samo utakmica i igranja, to je, živelo se za to, jednostavno je onako, baš je bilo onako puno emocija. E pa pogledajte sad, mi posle te utakmice, mi Radonju ispraćamo, kako stižemo na aerodrom, ako se sećate, mi smo sleteli da, čarterom smo još na terenu, i da. Samo smo došli do VIP, gde su privatni avioni, on je već odleteo onako sa Zvezdinom opremom, on je već sa torbom odleteo, da. To je taj trenutak bio u autobusu nestvaran. To je bilo, toliko je emocija bila, do aplauza, do suza, do radonja na njegov svojstven način. Alo bre, vraćam se ja, vidimo se, kao da nije ni otišao i tako, kao da je otišao, eto, da izađe pa da dođe. On je već ušao u avion i odleteo za Marsilj. To su vam neki trenutki kad vi znate da vam igrač odlazi s nekim koji ste živeli, radili i tako dalje. Znate kako, nemate vremena, tu su osjećanja, velika osjećanja to radi. Da. Znači, ovako sa krajnje fudbalske strane kažu da je onaj potez Krstičića možda prelomio utakmicu kada je podigao tenziju. Pa dobro, znate kako, ja bi se složio sa tim, ništa to nije sporno. Mislim da ne pričamo mi sad o bilo čemu drugom, ali uvek nešto mora da se desi, neka inicijalna kapisla da se desi. To vam je ona anegdota opet, ako je to anegdota, i često se stvarno smijemo,
nažalost, preminuli Kosan, on je šutnuo dve lopte, kad je bilo ono pred kraj utakmice, i on je šutirao lopte unutra, to znate kako kod nas, kad je nekad se igralo, pa onda lopte šutiraš unutra, pa onda sudija mora da prekine, jer još je lopta unutra i tako dalje. A mi, ja gledam, ja ne znam što se događa, ali vidim facu od Čakira da dolazi do out linije, da njemu priča četvrti sudija, a on ima utisak kao da mu ovaj kaže šta je ovaj uradio, jel moguće da je on to uradio? Znači, nestvarno. O Kosanu ćemo svakako se malo više, ali sećam se recimo pred izlazak na teren da je sa Pogrančićem istimo jedan ovaj... komunikaciju jednu, onako pa jeste, da je, imao je, znate, da je vrlo je bio namazan. Ne, ja ne znam, znate kako, oni meni to kažu, jer ja odim ili na konferenciju za štampu, ja dosta stvari ne vidim. Ne vidim. I onda ja, ili oni meni kažu, ili mi ne kažu, ili mi kažu kasnije, ili mi uopšte i ne kažu, nego kroz neku priču ih ja pitam o čemu se radi, šta je bilo i kad je to bilo. Ja još nisam izašao, i on je, zato što je, znate kako, kad smo igrali u Beogradu utakmicu, Pogrančić je bio kod nas u slačionici. Jeste. On je tražio da dođe kod nas u slačionicu, tražio je dres i dali su mu dres, primili ga kako mi samo znamo. Kod nas bio u slačionici Crvene zvezde. Da bi on tamo već počeo da bude malo onako neprijatan i tako dalje, i tako dalje, na što mu je Kosan onda odgovorio, sram te bre bilo, došao si kod nas, mi te ugostili i već šta je bilo, opet vam kažem, taj detalj ja ne znam. Da. Prepričali su mi, tako da je istina da je to bilo to.